Nekada davno, u prelepoj šumi, živeo je zec po imenu Petar s plavom jaknom i bez pantalona. Sljedeće godine. Uđite, imamo baštu, poslužite se čim hoćete. Čekaj, zar ti nisi htio da me pojedeš? Pa kaži mi zube. Ajde, uradi ovako. To si tip, znao sam, lepo te videti. Upoznajte zeca iz čuvene legende. Pati ove! O, da, to je prava žurka. Ne vidim ništa što bi moglo da nam prekine zabavu. Dolazi me Gregor. Sagrite se svi! Ovo je tek početak. Zec Petar. Felikse, trepni. Farovi. Iz Sony Animation studija, uskoro u bioskopima.